veče, poštovani gledaoci. U današnjem klipu ću pričati o radnom kolektivu u Srbiji. Postoji šest tipova kolega, generalno, to pričam znači, na nivou Srbije, kako sam ja izdvojio u institucijama, kako, što iz sobstvenog, što iz iskustva drugih ljudi, eto, ja sam izdvojio šest tipova kolega koji mogu biti. Prvi tip kolega je onaj koji vam ga uvaljuje sa leđa. Znači, bukvalno predstavljaće vam se kao prijatelj i pomagaće vam u poslu, a onda kad izađete iz kancelarija, oni ostanu ili obrnuta situacija, onda će oni da vas pljuju. Znači, jedno misle, drugo rade, itd., kako se već kaže. Drugi tip kolega su oni što kukaju. A imaju više nego mnogi drugi. Naprimer, imaju pet stanova, a dođu na posao i kukaju, jao, kako je kifla skupa, da, ne znam, burek je skup 90 dinara, onda mu neko da, udeli 10-20 dinara, on ima više od svih. To je drugi tip kolega, znači ovi što kukaju. Treći tip kolega su oni koji nikad neće da priznaju svoju grešku. Tako, na primjer, imate ljude koji kažu ja sam kazala, nisam kazala. Ako je rekla, ona će kaže da nije rekla. Ako nije rekla, ona će kaže rekla sam. Ne znam zašto ljudi imaju potrebu da lažu i da pre svega nikad ne priznaju svoju grešku, nego uvek govore da su oni u pravu. To je eto treći tip kolega koji mi nije jasan. Četvrti tip kolega su sujetni ljudi, gde ako im se ukaže na grešku, oni se ljute, onako, kao, baš onako sujetni, uvek mora da bude po njihovom, što mi isto nije jasno. Peti tip kolega su oni koji gaze preko mrtvih radi svojih ciljeva. To je izraženije kod žena nego kod muškaraca, ali opet kažem, onako samo karijera, samo, znači ništa drugo ih ne zanima, ni porodica, ni prijatelji, ni ništa, a kamo li kolege, znači u stanju su sve da urade, samo da podignu svoj rating, level i nivo u firmi i zvanje, gaze bukvalno preko mrtvih, podmeću i ostalo. To je peti tip. I šesti tip kolega je onaj tip kolega kojima ja pripadam, a to su ljudi koji gledaju svoje posle i koji ne mešaju poslovno i privatno. I eto, to je to što bi ja rekao. Dodao bi samo da me nervira isto jedna stvar, to sam primetio isto kod ženskog dela kolektiva, gde kad se vide na hodniku, jao, kako si cakana, kako si mila, kako si, jao, ti lepa frizura, haljina, kako su ti deca, i onda se okrenu jedna od druge i svako ide u svoju kancelariju i onda iza leđa u majku kao ima dva stana, ne znam, ide na more, ide vamo, kako ovo, kako ono, to mi isto nije jasno, tako da, eto, to time bih završio priču o radnom kolektivu u Srbiji.